Zadovoljstvo mi je danas da vas pozdravim u ime Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj. Moja funkcija je bila kao asistent na ovom projektu Zajedničke prekogranične inicijative za stvaranje ekološki zdravog regiona. Mi smo ovo uradili, ovaj projekat smo realizovali u saradnji sa partnerstvom, sa partnerima iz Montane, Tehnološki institut akvakulture. Vrednost ovog projekta je 160.000 evra. Vrednost samih radova je nekde oko 68.000. Glavna aktivnost u ovom projektu jesu bile uređenje dvorišta i staze oko karaule u Dojkincima, kao i nabavka opreme, specijalne opreme za istraživanje flore i faune na Staroj planini.